U Srbiji će biti veoma nestabilno vreme, s kišom, jakim pljuskovima, grmljavinom, ponegde i gradom, naročito popodne i uveče kada se očekuje od 20 do 40 mm padavina, lokalno i više. Temperatura će opasti za oko 5 do 8 stepeni i u većini mesta bit će od 25 do 32 stepena, osim na jugu i istoku, gde će i dalje biti veoma toplo, do 35 stepeni. Najniža temperatura kretaće se od 18 do 23. Duvaće prvo slab do umeren južni i jugoistočni vetar koji će u Banatu, Donjem Podunavlju i na planinama biti jak, a na jugu Banata povremeno s olujnim udarima. Od podneva duvaće umeren do jak zapadni i severozapadni vetar, a u zoni najjačih pljuskova kratkotrajno će dosezati i udare olujne jačine. U našem kraju će pre podne biti uglavnom suvo uz postepeno na oblačenje, a od podneva vreme će biti veoma nestabilno, s kišom, jakim pljuskovima i grmljavinom, uz pad temperature, veliku količinu padavina i lokalnu pojavu grada. Najniža temperatura biće oko 21, najviše oko 31 stepen. U nedelju i ponedeljak biće umereno do potpuno oblačno i osetno svežije, mestimično s kišom, ponegde i pljuskovima s grmljavinom. Zatim će vreme biti pretežno sunčano, a samo još utorak je na jugu Srbije uz promenljivu oblačnost, ponegde moguća kratkotrajna kiša ili pljusak, a u srede biće postepeno i toplije. Vreme će biti nepovoljno za hronično obolele, a najizraženije tegobe mogu osetiti srčani bolesnici i asmatičari. Meteoropate mogu osetiti nervozu, glavobolju i bolove u kostima.